Stanislav Krofak nedavno se uselio na veleletno imanje u Šimanovcima. On je svojim ulaskom napravio pometnju u vezi Nenada Aleksića Ša i Milone Jovanović. Reper prati svaki Milonin pogled upućen ka Stanislavu i redovno joj priređuje ljubomorne scene. Mimo se uputio u Stanislavo rodno mesto kako bi razgovarao sa njegovim prijateljima i rođacima. Prvo je njegov mlađi brat Ivan otkrio kakav ima odnos sa Stanislavom. Uvijek mi je bio podrška i vodio me na pravi put. On je prvi došao u Zagreb, a onda smo i mi došli za njim, rekao je Ivan. A onda je otkrio kako je reagovao Stanislav na Nenadove prozivke. To ga je povrijedilo. Spominje ga, a ne zna ga. Rekao je njegov brat, a onda ga je Memo upitao kako je majka reagovala kada je saznala da on ulazi u Zadru. Bila mu je podrška, ona ga sada stalno gleda ni ne spava, rekao je Ivan. Majka Stanislava Krofaka nije krila koliko je ponosna na svog sina. Znala sam da će biti staložen i smiren. Upoznala sam Miju. Njemu je najveći cilj bio da ne dozvoli da ga više blati. Cilj mu je bio da uđe unutra i da mu se izvini, rekla je za drugarova majka. Drago mi je što su ga svi lijepo prihvatili. Za sada mi se čini da je sve ok. Tokom noći sam budna i gledam. U toku dana malo duže spavam, rekla je njegova majka, a onda je Mimo pitao da li će Stanislav se pomiriti sa Mijunom. Ne, on ima svoj čvrst stav. Izričita je bila Stanislavova majka. Njegova majka je non stop u kontaktu sa unukom, koji vodi Instagram profil za drugara. Ona je ponosna na svog tatu, rekla je za drugarova majka. Mimo je prokomentarisao da je Ša napadao Stanislava bez razloga, a onda se povukao kada je on ušao. O ovoj situaciji je njegova majka dala svoj sud. Stanislav je zbog toga i ušao, tražio izvinjenje jer to što je radio stvarno nije bilo lijepo. Po mom mišljenju, Stanislav je to dobro odradio, rekla je njegova majka i otkrila šta misli da li postoji mogućnost da se zaljubi i da uplovi u neku vezu. Mislim da neće doći do toga, svi su ok, ali dok je tamo, neka ostane takav kakav je bio do sada, rekla je Stanislavova majka, a onda je uputila rođendansku poruku svome sinu. Sine, budi takav kakav jesi, svi smo ponosni na tebe i sretan ti rođendan, rekla je njegova majka kroz suze.